Zdravo svima, zdravo svima, počinje škola glume, idemo sa zagrevanjem. Dušana. Dobro. Kristina? Dobro. Druga strana, idemo malo samo da se ono, da, ajde ja sam nešto kao ruke. Koliko ima prostora, može i laktovi, laktovi samo. Da. Da, okej. Okay. Dušane? Dobro. Ajde, ja ću sad. Kičma što bi ja rekla. Dobro. Ko je sljedeći? Stina? Dobro. Dobro. Dušane? Ajde, idemo na kukove. Kroz jedna strana. Ok, Kristina? Ne, kolena. Kolena? Kršene? Noge. Ok. Znači, ali ne gore. Samo i dižem pa da vidite naš mes. Ok. Znači stopalo. Da, stop. Dobro, jedna strana, druga strana, tako? Mhm. Fin, ok. Ajmo sada... Da je stresno cijel organizam. Oslobodite, ono, tijelo tijelo. E, super. Dobro. Hoćemo one skokove da probamo. I zezanje. Pa ste da ne slušite sve oko vas. Či komši biti srećne. Da. Dobre. Ok. Idemo, ajmo lice. Znači, idemo donja vilica. Onda na dole. Strana. Jedna, druga, aha. Dobre. Malo ovako. Napunimo obrze. Skupno. Ispraznimo. Sada skupimo što jednu tačku. Pa raširimo se. Pa skupimo što jednu tačku. Pa raširimo se. Pa... I stresimo lice. Odlično. Idemo glas. A, I, O. Idemo govorni ton. Znači srednja laga, je? I srednja jačina. Nećemo prejako, nećemo pretiho, nego onako kao govorna jačina. Undah. Ajo, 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 ajo. Dobro, idemo isto to, samo jako tiho, ali govorno. Ne, čekajte, idemo donja laga, govorno, tiho. Ne, donja laga, govorno. Ne može i tiho i govorno. Ok, donja laga, govorno. Okay.
Dobro. Idemo, znači, jako visoko, isto govorno. I držimo da. Otvaramo usta. Dobro. Hajdemo jedno pjevušenje. Šta ćemo da pevamo? Bohemian Rhapsody. E, kako? Odmah, ajde. Jer imate tekstove? Ja znam na pamet. Bravo. Melodica? Kristina, jer znaš... No. No. A jesi ponela tekst? Jesi dobila tekst? Ne, ne imaš tekst. Ja imam tekst, ali kako ćemo sad? Neću moći da ga podelimo. Šta je ovo, imam ovdje lepterić u šareniću, to sam dodala, ali nije ovdje dokument. Čekaj da imam slično, ja se nisam ga ovdje stavila. Ne. Ništa, ajde brzo u internet i ovaj nađi Bohemian Rhapsody, ono, pošto smo na netu, nazvano, jel? Onda ćemo da iskoristimo prednosti. Istog. I evo je moja Bohemian Rhapsody. Ali kako ja to tebi sada pošaljem? Nikako. Evo. Mm-hmm. Jer možeš negdje sa strane malo da je staviš? Jedino ovako, ali ne znam da li ti onda mene vidiš. Ja tebe vidim, tebe snima kamerica. Znači, tako da ti možeš praktično da se isključiš, da vidiš sve. Ono što bih voljela, ali dobro da vidiš što mi radimo, ono što bih voljela prvo jeste da ne sedimo, jer nećemo da igramo babe Bohemijska Rapsodija, ni dede, nego ćemo da budemo living izvođački moment da se prosto vidi. Ti... Dušane, kad možeš, tako reći, reci sad. Našao sam muziku. Dobro. Hoću na prvo hor. Ajde, hoćemo gore. Mislim da je bolje da idemo gore i da to završimo. I hoću malo kretanja kad krene onaj deo. Ajde. Nešto. To, ali nema veze, idemo ovako. Bum, burum, bum, bum, burum, bum. Samo da se zna da nismo statični. Znači, može... Bum, kao da smo u kosmosu, eto tako ćemo. Umjesto da se krećemo ovdje, kretit ćemo se ovdje. Pa, kad? Ko prvi kreće? Pa, hor prvo počne. Ajde. Is this the fantasy? Falling the fantasy. No escape from your reality. Look into the skies and see. I'm just a poor boy. I need no sympathy. Easy come, easy go. Little high, little low. Any way the wind blows doesn't really matter to me, to me. Mama, just kill the man, put a gun against his head, pulled my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun, but now I've gone and thrown it all away. Mama, ooh.
didn't mean to make you cry. If I'm not back again this time tomorrow, carry on, cause nothing really matters. Too late, my time has come. Set shivers down my spine, body's aching all the time. Goodbye, everybody, I've got to go. Gotta leave you all behind and face the truth. Mama, ooh, I don't wanna die. I sometimes wish I'd never been born at all. Nešto Krisino nastavili slike. Da, ne znam. Ha? Jesi tu, Krisina? Nema ti snimak, zapamti. Otvori se. Sad kreći na žel. Ja ne vidim vas. E, pa onda moraš da se pratiš... Zaustavi časkom, samo muziku. Pauza. A? A, otvori na video. Otvoren je video, da, samo da, što... Ja mislim ali... kad izađem da vidim tekst. A jer možeš da ga smanjiš u jednom delu ekrana? Čekaj. E, možeš da koristiš više... Ili da uzmeš možda iPhone? Pa, više aparat. Mhm, mogu i u telefonu tekstu naći. Da, da, jer od jedu si nestala rekao da li ode žena, ne javi se. Ni zdravo. Ništa se ne čuje. Ni zdravo. Okej, okay, ajde. Malo je nezgodno s muzikom, ona nestane ovako preko ovih... platformi, ali nema veze, mi ćemo to malo improvizovano. Ali čudno ovo kad vidim sebe na kameru, kao sam, ja sam skroz u fokus, a sve iza mene nije. Pa to si, imaš funkciju. Evo ti ovde sa strane, pritisneš i onda choose background effect i tu možeš da kažeš blur, evo ga, to je to. A. Ali ja ću staviti non, mislim da je bolje. E, da. E, sad izgleda non. Da, da, da. Ok, ajmo, Muse. Jesi spremna? Mm-hmm. Scaramouche. I see a little silhouette of a man. Galileo Figaro. I'm just a poor boy, nobody loves me. I'm just a poor boy from a poor family. Easy come, easy go, will you let me go? Let you go. Now we will let you go. Never let me go. No. Oh, mamma mia, mamma mia. For me. Sad idemo. Bam! Sad je onaj prostor. So you think you can stop me and spit in my eye? So you think you can love me and leave me to die? Oh, baby. Can't do this to me, baby. Just gotta get out, just gotta get right out of here. Ooh, yeah, ooh, yeah.
Nothing really matters, anyone can see. Nothing really matters, nothing really matters to me. Jeste, online, ali izdržala. Ok, Kristina, your yes. turn. Ovde meni stoji, nema sedenja, znači yes. sceni smo. Kristina, not the only one. Da stara, imali smo novu. I haleluja. Imali smo novu. Kristina, Ed Sharon. Hey, Tim. Da, A-team, ajmo. Može, bravo. To je bilo samo. Sad ti kako počnem samo, čekaj. Sekund. Not sitting, standing. Standing, I am standing. Yes, thank you. Da smo gledali baš pored stola, jel? Evo. Možeš? Kristina, ako ti je lakše, možda pustiš melodiju. Ja mislim da je lakše bez melodije. Ok, super. Because the pitch is higher. I know. White lips, pale face, breathing in the snowflakes, burnt lungs, sour taste. Life's gone, days end, struggling to pay rent. Things come, strange men. They say she's in the class 18, stuck in her daydream. Been this way since 18, but lately her face sinks, slowly sinking, wasting, crumbling like pastries in the screen. The worst things in life come free to us, 'cause we're just under the upper hand. Go mad for a couple grand. She don't wanna go outside tonight. In a pipe she flies to motherland, sells love to another man. It's too cold outside. Angels that fly. Okay, vidi, znaš što me zanima? Mi ovdje pisao šta je to? On peva. Sad što smo razgovarali, o čemu on to govori? On ima 18 godina, šta je se zaljubio on neko od 18 godina? Nemam pojma. Moram... Čekaj da vidim na internetu, ako mogu nešto da nađem. Šta je to? Čemu on peva? On, da se on zaljubio sa 18 godina ili tugo je za svojih 18 godina ili šta mu se desilo? Ili da li se zaljubio u neko što ima 18 godina? Pa da, ali mislim šta? Ja sam razumela neki dream, nešto se pojavljio, ali ne znam o čemu se radi. Malo da dobijemo, kako ti kažem, atmosferu. Dušane, spremi sljedeći. To očimo Joksimovića. Da. Već sam... Ček sam da... Ok, super. Eto, sad... Ne sam, ne mogu da rađem. Dobro, ajde, da, ajde malo, jer znaš tekst? Samo da čujemo o čemu govori, makar u refrenu. Refren? Aha. Tekst samo. She's in the class 18, stuck in her daydream. Been this way since 18, but lately her face seems slowly sinking, wasting, crumbling like pastries. Aha, jättekomplex. Ja mislim da on pisao život jedne 18-godišnjakinje. Mislim da možda nije baš zaljubljen u nju, ali govori o njoj kako ona dream, ono, ima i snove i pastries i svašta nešto. Okay. A tekst kako počinje?
White lips, pale face, breathing in the snowflakes. Burnt lung, sour taste. Ma da, on opisuje mladost. Da. Mislim, kroz prisustvo te devojke koja ima 18. Jer devojka ili je dečko? Devojka, mislim. Devojka, a, okay. On opisuje devojku od 18 godina, ali lepo, poetski opisuje. Ajmo da još jednom sa tom idejom. Znači, on prosto uživa u njenoj mladosti. On ima 18 otprilike i niko ništa ne može. To si ti izbrlo brzo, je li tako? Hajde. Još dve godine. Da, da, ali hoću da dobijem taj osjećaj ovaj, toga. We have an audience. Oh, good. well. I nije je došla. Da, ali nemoj da ti smeta, bolje da izađe, pa ćemo posle da je pustimo. Čujem nas na jednu kuću što laje u... Da, da, podim. Ida. Što jeste nokte? Znači, nije. White lips, pale face, breathing in the snowflakes, burnt lungs, sour taste. Lights gone, days end, struggling to pay rent. Lights gone, strange men. They say she's in the class 18, stuck in her daydream. Been this way since 18, but lately her face seems slowly sinking, wasting, crumbling like pastries. And they scream, the worst things in life come free to us, 'cause we're just under the upper hand. Go mad for a couple of grams. She don't wanna go outside tonight. In a pipe she flies to motherland, sells love to another man. It's too cold outside for angels to fly. Vidi, vidi, ovo, to je neka preozbiljna priča. Ona nešto ide od čoveka do čoveka, jel? She goes to another man, also. Znači, to je neka i outside is quite cold. Ok, to je ipak jedno malo, ono, više sad story. Tužno, da. Ono, pastry. ok, dobro. Ajmo ovako, sad ne bi mnogo ulazili u detalje. Hoću da tekst koji pevaš, da razumeš šta pevaš. Da dobro razumeš, jer to ona nešto neki... A probat ću da nađem na internetu. Da, molite da vidimo šta je. Ja sam tu čula da ona ide kod nekog drugog čoveka, nešto 2 grams, jer ima neki 2 grama nečega, nema. No, 2 grams. No matter for a couple grams. Znači da se drogira, ja? Da, da. Prilike. Da. To je malo ono, ovaj, ajde kažemo, zabranjena priča, ono padanje zapravo mladih organizama i tako dalje. Ok, to je malo heavy metal. Ono. Speaks of a prostitute addicted to crack cocaine, class A drug. Pop, da, da, da. Dobro, sad smo razumeli. Ok, imaš onda dobar... Da, znamo što znači. Da, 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 onda imaš... Pa znaš kako, ovaj, ja bih voljela onda... Pa sad što ću ja biti ovako specijalni zadatak za tebe, da ti budeš malo ona. Mislim, ne u tom nekom smislu, ali da pripadaš tom nekog... Kao što smo imali i pesmu, recimo, Rhapsody, da je on I Killed the Man. Da. Prosto ovaj, da dođemo... Žao mi je što pevate te lepe domaće pesme. Ovaj, ali ajde da dobijemo malo, on do duše peva o njoj, znači on da. Nije ona, ali ajde da dočeram, to ti ne budeš izveštač, nego pošto si za sad ovaj, devojka, tako da možeš da, ovaj, da doneseš to.
malo da imaš taj off, ne mnogo, ali da, da budeš neko koji iz te situacije pevuši to. Da sledeći čas, može? Malo da bude ono outside, ili margins. A, jedna. Života. Hm? Mi nismo, pa, baš sad razmišljam jednu pesmu, a onda kad uporadim s tim, mi nismo baš izabrali neke grozne, jer ima ta pesma Pumped Up Kid. Kicks, ili kako ne, ja znam da postoji još groznijih, ono... And all the other kids with the pumped up kids, pa to pesma što je kao vam popularna. Da, znam, ali ne. Ako čitaš lyrics, to je bukvalno školsko pucanje. Čekaj, ali mama, I killed the man, pa nije baš tako pleasant, i ovo kao she's the everything, well, it is not even so. Ali okej, I'm sad. Ajde, sa odabraju te priče, ok, to su malo onako tragedije, stradanje mladih ljudi. Ajde da donesemo to, da se zapravo to nešto, I killed the man, to mi se desilo, kako god, pazi, on je možda neko povredio, pa je rekao I killed the man, i ne moramo mi nju baš toliko u detalje tranžirati, ali da bude malo margina, da bude neki underground, da bude malo taj darki, da probamo. Da imaš to malo Amy Winehouse. Jel tako? One, to one, ono, vodilja, mislim, baš što se ovaj, od toga je stradala. Ali tako su vam malo postavili atmosferu. Ok, dobro, dobro, to znamo. Ajmo onda sad jedan krajnje straight, Joksimović. Znači, razmišljaš o tome, razumeš i probaš da dobiješ taj malo off. Ali nemoj da mi zaboraviš to, nego hoću sledeći put da pevaš tako. Hajde. Ok? Hoćeš da probamo sad? Ne, odmori se, ali će ići, ali pokušat ćemo da uradimo nešto, da vidimo samo u kom pravcu ćeš da ideš. Ok. Hm? Dušane? Pustio sam melodiju. Zaledi se Dunav, utiša se Sava, zamrsi se noćas, njena kosa plava, zapali se srce, vino ga ne gasi, ko će posle tebe dušu da mi spasi, možda je to ljubav, možda nešto gore, ne znaju to noći, a još manje zore, rekao bih ime, ali ga već znaju. Nije težak put, kad si ti na kraju. I još me pratiš, gde god krenem, tu si, gde god kofer spusti. Ljubio bih druge žene, a nećeš da me pustiš. I još me pratiš kao sena, i kao da nema druge žena. Samo tvoje stope pratim, svoju nadu da se tebi vratim. Odlično. Nastavi. Dušane, na kraju kad pokažeš da se tebi vratim, slobodno pokaži gde da se tebi vratim. Samo jedan detalj. Hm? Ajde. Ja. Možda je to ljubav, možda nešto gore, ne znaju to noći, a još manje zore, rekao bih ime, ali ga već znaju.
nije težak put. Kad si ti na kraju. I još me pratiš, gde god krenem tu si, gde god kofer spustim. Ljubio bih druge žene, ali nećeš da me pustiš. I još me pratiš kao sena i kao da nema druge žena. Samo tvoje stope pratim, svoju nadu da se tebi vratim. Vidi, ne dve ruke, jedna ruka i samo da se tebi vratim. Znači, nije ono pevam, pevam sa dve ruke, nego da se... Ali še, tako. Da, da, da. I znaš što mi je važno? To za dalje da razmišljaš. Znači, sve pevačke devojke dok imaš to, vidim da ne gledaš u nju. Znači, kada se obratiš njoj, će da bude bum, tačka. Ne možeš da gledaš tu malo tamo. Tu da, je. Da, mislila sam to. I onda pomoći ćeš meni ako ne budeš gledao u istoj visini. Znači, nego tu. I onda si tu. Tu. Tu, malo si, kako ti kažem, u sebi si, tražiš si, tužan si, tebi, razumeš? Tako da imaš ne. Tebi i sebi, a ne. Ne tebi i, ajto, malo okolo, razumeš? Da, da, pa ja sam malo tako pokušao da, da radim, ali bar nisam baš razmišljao da. Da gledam dole. Da, da, ali kažem ti ono, tu si, pa tu si, pa tu si, ali ona je tamo. I opet si tu, i tu, i tu, kad pevaš to je to nešto, ali tebi da se vratim. I na kraju da se tebi vratim, da ne bude ono, da se tebi vratim, ne dve ruke, nego da se tebi vratim, da na kraju razumemo da je tu ona. Znači, stihovi su na razne strane, strofa direktno i ako sklanješ pogled, dole, gore. Dole, eto tako. Ne ono bukvalno ovako, nego ono samo si tu sklonio si pogled i tako. Eto, da. Ok. Super pomak, prvi deo bolji nego drugi. Ali dobro, drugi, prvi sam te pohvalila, nisam treba se pohvalim. Ali teo sam ti kažem da ruka krene tamo. Prvi je baš je prava bombonica sa merom i tako dalje. Ok, ajmo još jednom ovog Get Sharona, malo da dobijemo ovaj junkie. Kuku meni, šta će roditelji reći? Malo više, kako se malo, daži, freestyle. To je prosto i o čemu si pevala. Ono, malo više Breaking Bad. Znaš kako je Amy pevala, ono je bilo malo onako freestyle. Da, ajde, da probamo. White lips, pale face, breathing in the snowflakes, burnt lungs, sour tastes. Lights gone, days end, struggling to pay rent. Lights gone, strange men. They say she's in the class 18, stuck in her daydream. Been this way since 18, but lately her face seems slowly sinking, wasting, crumbling like pastries. And they scream, the worst things in life come free to us. Okay. Kristina, ovako ćemo, ne moramo sad, ali bih voljela da malo dobiješ, znaš ono kad mi sednemo na stoličicu, pa malo budemo ono rebels. Budemo malo ono kao, kako da gledamo, revolucija. Znači, malo ćeš sesti, malo ćeš iz kosa, onako, ja prosto kao da imaš možda neku čašu da piješ ili nešto, ne, neku radnicu možeš da nađeš slobodno i da malo bude ono ispovedni ton, I kill the man. Ne baš, ali otprilike je taj neki fazon, ok? Da probamo. Sećaš se što smo radili ranije sa Stefanom i malo smo radili i sa Dušanom, sa bojanskom raspodom. Znači, sedneš, ispovedni ton, uzmi slobodno čašu neku, uzmi, ono, može mi ne bude voda, ali da imaš šta je odnos kao težak je život. Ja, da što se desilo sa Stefanom? Da li presto ili...
Ne znam, on je rekao da hoće da ima nešto ove godine, pošto on je završao školu, onda mu je kao panika zbog škole. Da. Sad završava školu preko interneta. Da, ne znam, ne znam. Javio se i samo rekao da neće stići da dolazi, e sad ja ne znam šta je uradio sa ovom školicom na drugom, tako da ja kapiram kako je trebalo pomoć, javit će se. Dobro, to je ovaj to. Ajmo onda tekstovi Molière. Dušane. Kristina, jasno što treba se radi. Mm-hmm. Kao što smo imali, malo sedneš, malo raspadiku situacija, pijem piće, ono, ne znam gde se nalazim i kao što je težak ovaj život. Mm-hmm. Ajde, ajde, Dušane. Dama će biti. Dama. Ova zove. Pa da. Dobro. Da. Mm-hmm. Nemoj staviti, nemoj komentarisati, da. Samo cepaj tekst. Da, sad samo vidim. Da nije. Dobro. Bogmanjac ja sam, ali ne manje čovjek. Kad gledam vaše božanstvo draži, srce se predaje i razvoj me traži. Znam da tako govor čudan biti može, ali najzad ja nisam anđao, moj Bože. I kad me krivite za ispovest moju, ljutite se prvo na privlačnu svoju. Izvinite. Čini joj van prirodan sjaj mog da gledam. Sa vama... Mogu da se predam. Mogu da se predam. Znam sam skroz iz fokusa uši. Polako, doći će, pusti je samo. Božanske miloše što vam oko. Božanske miloše što vam oko. On gori. Skršilo otpor srca što se bori. Pobedilo brzo post. Molitve. Suze. Za vašu dra... I sve za vašu dra... I sve moje težnje za vašu dražu uze. Uzdah moj i pogled svedočiše sve to. Sad sve i glasom potvrđujem, eto. Ako ti dobro te je tekve, gledati jad svoga nedostojnog groba. Au. Lako. Jako se radi milosrđa sušta, i uteh je treba do mene da spušta. Onda ću za vas... O, divoto sliko. Što ne poznaje ni. Treba da me ne spušta, onda za vas imam o, divoto sliko. O, danosti koji ne poznaje niko. Glava dole. O, danosti koji ne poznaje niko. Dušane, čim si na kolenima, glava dole. Ok. Skroz si se njoj pred. Ok? Da. O, danosti koji ne poznaje. Vaša čast kraj mene zaštićena stoji. Sa moje strane nema ničeg da se boji. Ti dvorani, čije žene ljubav leći, burni su na delu, a slabi na reći. U spesima ti se vas zadiče, kod njih nije ljubav ako nema priče. Njihov brbljiv jezik što se svuda javlja. Sramotu na oltar njenog srca stavlja. Bra. Mi smo ljudi čija strast, ma kako sjajna, zakljonjena stoji i ostaje tajna. Voljeno me biću za sve odgovara. Ona koja bude nama srce dala, ima slast bez straha, ljubav bez skandala. Aha, super. Ljubav... Sad da nisam zaboravim. Dušane, ljubav bez skandala. Završi ga samo. Da ne bude ljubav bez skandala. Ljubav bez skandala. To je nešto najviše što može da se desi. Ok, ok. Vidi se da si radio, bravo. Samo nastavi. Znači, mora stalno malo. To je ono feškvara.
Mislim da si malo ono kako smo radili sa Markom Kraljevićem akcente, mislim da si sad i ovde dobio. Sad odjednom dobio mi rečenicu, tako da sam pre presrećna. Tako da, to je to, tu si. Znači, praktično, prirodno imaš osjećaj da napraviš misao. Jer jako je važno ovo što radimo, da ima misao. Šta je to što govorimo? Tako da ove pesmi koju pevamo, iako je sve malo ćuću-muću, nema veze, neki bez veze tekstovi, ali moramo znati šta radimo. Znači, nismo ovde, nego moramo znati gde smo i šta radimo i zbog čega radimo. Ovde, apsolutno, pošto imamo ceo tekst, znači moramo znati, jer smo ka njoj od nje, ljubav, mržnja, oni, mi, ja i ti, ja i tako dalje. Tako da ta vrsta, ajde kažemo, odnosa malo da se uspostavi. Ok, cepaj dalje. Tekst. Slobodno napravi pauzu kada može se setiš. I čekaj da dođe, razumiješ. Slobodno je lakše prebroditi. Kad došlo to... Jer ako napraviš rez, gledaš ga, opet nemaš kontinuitet, razumiš? Da. Jer, rekla sam, gluma se uči kroz pokret. Mm. Znači, misao, idem tamo, ovi tamo što su grozni, ja sam tu, ali kad on kaže, evo vaš rob ovde, znači, idu dole. Sad si mi otišao iz kamere, sledeći put pazi, znači, probaj, znači, dole, samo glava malo da ode, da ne bude, evo, ja sam tu, došao sam zbog vas, nego, evo, ja sam, može malo glava, pa opet sam dole. Baš sam se malo zabrinuo za ako čuda nastane mi iz kamera. Da, ali nisi mora gledam, da, ali nisi mora toliko dole. Ja sam slušao, pa ja sam malo ušao taj ritam kao ako radim, znaš, sad ima tam i... Da. Ode, nestade. Ali hoću ti kažem, znači kad padneš, onda glave, znaš, da ne bude u glavi metla. To je najvažnije, da glava, jer to su grčevi. Znate, ovo sve zagrijevanje što radimo, to je malo da oslobodimo organizam, a glava kao takva je dobro da bude u funkciji, razumeš? Jer imaš jednu stamenost gore, ali hoću kad se skupiš, onda hoću da i glava prati to. Eto, samo, to je, uzmi to kao vežba, znači glava je deo tela i ona dolazi dole. Jasno. Da, spustim da vidim ako će... A malo je bolje. Dobro, ali kažem ti, pošto imaš zadatak, to je da ne ispadneš iz kadra, znači to padanje glavo ne mora ovako da padne, razumeš, nego je dovoljno da bude ovde. Evo ja sam tu, ono, malo njoj popetu, pa evo i ovi dvorani, isto ruku da vidim, tu ruka ostala dole. Ali dobro, to je zbog svih ovih uslovnosti. Ok, radi tekst. Jer si već na putu, imaš par šavova i onda imamo tekst cel. Završim. Ok. Kristina, gospođica ili gospođa ministarke. Hajde. Telefon. Yes. Sita. Ok. Yes. The future. Jel moći samo da uzmeš banano, jer to baš dobro radi za to stare. Dobro. Alo? Let's go. Alo, centrala. Molim ministarstvo spoljnih poslova. Čekaj, alo, mi si zgodan. Alo. Ok. Ono lepo alo, znaš. Ono lepo alo, znaš. Pa gospođa ministarka. Hajde. E ti lakše da stojiš? Dobro, sad malo sedimo, ja više volim kad se stoji. Ali dobro, ajde, može sedeti. Može ona sedeti pored telefona. Ma sedi. Da. Ne mnogo da čitaš tekst, ajde. Ima vode, ako zaboravim. Ok, dobro. Alo. Ali drekneš. Kristina sve... Alo, bre! A komšije. Dobro, ali mora da izađe paradaj, ono praziluk iz nje odmara, razumeš? Znači, ide, evo je moja frulica. Halo! Razumeš, mora da izađe odmah da izađeš odmah. Ajde. Mislim,
pa šta gospođa ministarka misli na svoju komšikaciju izdara. Da, da, ali znači kreće sa halo. Alo bre! Razumeš, ajde. Kao dok prvo gospođica i onda ova i se. Pa to ti kažem, ono, kad krene priroda odmah gazi, ajde. Alo? Alo? Alo, centrala! Molim ministarstvo spoljnih poslova. Je li to ministarstvo spoljnih poslova? Da. Molim vas da se pozove na telefon gospodin Ninković, sekretar. Da. Recite, zove ga gospođa Živka, ministarka. A to ste vi, gospodine Ninkoviću. Tako, dakle, potpisao me. A, počestitam vam unapređenje, da. Da, vidite dakle da sam održala reč. Ali moram vam reći, nije bilo baš tako glatko. Bunio se vaš ministar. Kaže, dobili ste klasu pre 3 mjeseca. Ali ja sam navaljivala i nisam mu nikako dala mira. Pa sam čak i svoga muža. Pa sam čak naterala i svog muža. Te ga je on okupio. Da, da. I on ga je okupio. Aj, znate šta, nešto drugo sam htjela da vas zamolim. Znate, onaj moj nesrećnik, onaj mali gimnazijalac, Raka, bio danas na igralištu s tecom engleskog konzula. Ja sam ga naročito poslala jer, znate, on sam pripada tome društvu. Da. Pa zamislite. Razbio nos sinu engleskog konzula i opsovao mu oca. Tada uviđam i ja sama da je to vrlo nezgodno, ali šta ću, ne mogu iz ove kože. A kako kazniti? Neću ga kazniti, nego ću ga isprebijati. A meni je glavno da se nekako zateška stvar kod engleskog konzula, da se on ne ljuti. Pa to sam htjela da vas umolim da odete vi do njega u ime moje i da mu kažete da ne uzme stvar tako ozbiljno. Deca ko deca. Pa šta drugo mogu da mu kažem? Ja mislim da je on pametan čovjek. Neće valjda dozvoliti da se dvije države kosuju zbog jednog nosa. Da ne mogu da pričam. Dobro. Da se dvije države zavade zbog jednog nosa. A šta je psovo oca? Ajde, da to kod nas ne znači ništa ružno. To je da se mu engleska kazala dobar dan. Ništa. Uopšte, recite da je to naš narodni običaj, da psujemo oca jedno drugom. Pa da bome. Ajte, molim vas, pa idite odmah. A dođite zatim da mi javite šta ste uradili. Kako? A papa? Pa, dobro, nek vam budi papa, samo... Svršite mi to. Doviđenja. Ok, Kristina, malo si mi fina. Znaš, ona mora da mi izađe, što kao što rekla, praziluk tu i tamo, razumeš? Ovo odmah tu bum, razumeš? I onda tu. Naći ćemo 2-3 mjesta u kojem će biti totalna prostakuša.
Znači, moram da razbijem tu tvoju finu, jer ovo ne sme da bude jedan tako fin razgovor, nema veze i tako, nego ono ko fina, fina, onda bum, izađe ono, baš, ovaj. Tako da, ja bih volila ti to radiš malo više, jer moćeš stići. Znači, šta znači više? Više znači da ga malo probaš, da naučiš tekst skroz. Drugo, znači, ovde imaš to, ovo kad kaže... Ajte, molim vas, opsom moćem, ajte, bi to bre, to kod nas dobar dan, nemojte sad tu do gluposti neke, što mu opsom oca, šta je to kod nas dobar dan. Da razumeš, tu je recimo moment, onda, čega se setila, alo? Alo, alo bre! Centrala, a centrala, vi ste, da se teru na tebe, razumeš, šta mu je? A centrala, a vi ste, oh, izvinite, molim vas, da li me razumeš, da bude ono, ti na njegu, alo bre, ovi ću, ti go, ako, šta, ko, napriješ, da napravim malo, znači, rejela neki događaj, i ovo kada, hvala, hvala, upala ono ko, čemu čovjek priča, može slobodno ono ko, čemu, hvala, da, a, tu, ma slušajte, pa onda da moj muž, jaj, mi smo se polomili i ubili smo se i sve smo uradili, nego vidite vi za onog mog malog i tako dalje. Tako da imaš recimo, tu sam našla ta neka mesta, možemo još negdje stati, ali za početak, znači to bukvalno napraviš ga onako da se i šaketate ti taj ovaj, ono, dum tu, onda ovde kao hvala, da, hvala, što pričao? Čemu pričao? Da, hvala. A to, šta smo se tu polomili? I onda kažeš šta ste polomili i molim te nos. Majte, molim vas. Opsovo mu, majte, molim vas. Ko još gleda ko koga psuje. Majte, toko dobar dan, bre. Nemojte oko toga. Razumeš? Tako da, recimo, ta tri mesta da ono bude baš prosta. Da malo ubijemo taj, kao što Dušan malo mora vratić da savije, tako ti moraš malo da razbiješ taj fini, znaš, moraš biti prostakuš. Paš da nađem jednu Kristinu prostakušu. Će mama da se pita šta ste mi uradili. Neka, bit će to simpatično. Da ste uništili glas Kristina, sad zvuči kao 40 godina stara baba. Tako da, super, dobro, znači tekst, ja i Duša smo prošli put radili i već vidim kako ti kažem, malo rada daje ono snap više, što bi ja rekla, ili čak više, tako da nemojte mi opadati, ne može samo i kako ćemo se vidjeti iduće nedelje, nećemo još završavati, ali samo da ovako, hoćemo da se vidimo kod mene u lokalu? Može. Dušan će doći, pošto on možda neće moći ono zbog prevoza, ti možeš doći, jel tako? Iduće subote. Ok, ajmo onda ovako da se iduće subote vidimo kod nas, a ko može dođe tamo, ko ne, priključimo ga isto na Skype kao sad i radimo. Tako da nas bude dve tu, a Dušan da bude online, virtualno. Važi, ovo mogu da pitam ako mogu da me odvezim, ali će onda isto oni mora, ako ne ostaju, morat će da znaju kada da dođu po mene. A, dobro, dogovorit ćemo se, tu računam sat i po, ono, standard, sat i po do dva, ali sat i po minimum. Eto. Da. Ok, dobro, onda smo se dogovorili. Dalje, Hamlet, jesi uspao nešto? Nisam ga još iz štampao, pa nisam ni baš puno radio na tom, ali sam... Radio to što je spomenuo da stavim čep kod usta i onda pričam engleski pa sam malo to radio. Pa primetio sam malo razliku to, naročito kad pričam engleski, primetio sam malo da sam izgubio ta, što inače ja čujem pa nekad taj dialekt što ima kad pričam engleski. Taj engleski švuk. So I talk a bit more, well, it's more... clean dialect, if I would say. So myself, when I open the mouth a bit more, then you find out it's compared more. With how it was before when it had like a bit more Swedish or Serbian. Yeah.
sound in it. Well, it is very important. They are very proud of their language. So you must give them a little bit more, you know, how can I say, place. Yes, the English language is the most sophisticated language. Absolutely. So you must open your mind. I mean, not your mind, your mouth. Razgovarali smo o tome da se znači kod engleskog ne možemo da ovako čitamo to be or not to be, this is the question. Nego smo rekli da mora da se otvori, onda smo koristili unchap. Dušane, možeš objasniti Kristini šta si radio? Pa ovo, pa to, uzao sam čep poslije kad sam popio sok ili tako nešto, pa uzao sam čep i stavio tak, a kada da ima nešto ovde. Znači, evo kao ovo. Imam metak, ali to neć moći. Puške, to neć moći, jer to je prljavo i metalno. Da. Ali recimo, znači bilo šta što je što je malo... Uzao sam olovku što je, nije ni moj. Pa onda uzao sam čep i onda... A, kako je stavio? Pa da ona mi se otvorila da pričam. I onda je sa tim govorio i čitao. To je ogromna vežba da bi čovek radio sa svojim govornim aparatom, da bi posle toga, kako te kažem, žvakao. To je ajo, ajo, znaš ono što radimo. Znači, čep jedna jako fina vežbica, naročito za ovo. Da bi to be or not to be, bio to be or not to be. This is the question. Da, nešto što sam radio kad sam to probao. Da sam ja... Ja nisam baš gledao na Hamlet, nisam čitao, pa onda sam malo komentarisao kad sam gledao neki film, ne sjećam se koji. Pa onda kao komentario sam kao... Komentarisao. Evo nešto što nema uopšte logike, ali okej, okay, jer... Film nema logike. Samo da se ono... Tu može biti koji, uzeti novine i čitati sa tim, samo da nauči... Jer si osjetio posle kad si izvadio čep kako, a? Pa da, primetio sam razliku. Ovo. Da. Pa i što sadem nešto. Ti se usta otvore, onako postanu pune ove reči i počnu onako da govore. To je odlična vežba, da znaš. Pa da, ovo, isto se čekao, bilo kako kad sad pričam sam malo više otvoren usta, sam se čekao lakše da izađu. Puno da dižem glas, pa da posle zvuči kao da se ja non stop derem. Da, nema veze, to je dobra vežba. A ostali nek se naviknu. Ajde ovaj da čujemo malo. Do onog stopa da smo rekli. Nije daleko, ali tako? Jer imaš tekst tu? Mislim da nije. Sa, brzo ću da uzim. Uzao sam tekst internet pre nego što smo počeli. Pa ne moram da čekamo sad. To be or not to be? That is the question. Whether it is nobler in the mind to suffer... the slings and arrows of outrageous fortune, or to take arms against a sea of troubles, and by opposing end them, to die, to sleep, no more, and by sleep, to say we end, the heartache, and the thousand natural shocks, that flesh is heir to, 'tis a consummation, devoutly to be wished, to die, to sleep, perchance to dream, aye, there's the rub. For in that sleep of death, what dreams may come, when we have shuffled off this mortal coil. Mislim da smo to ustavili, pa završili. Hoću da, okej, to dobro zvuči. Pa to prvi, da. Sačvakano. Rekli ovo, sad ćemo da naučimo, jer nije toliko dug, ali smo to prvi dao od toga što trebam prvo da naučim. Mislim da je to bilo to. Hoću da u sljedećem čitanju da razmisliš ko je on. Da li ga opišeš ili je ludak, ili je zaljubljen, ili je, mislim, ne bukvalno ludak, nego pun energije, u smislu spreman da uradi sve, ili je pica, ili je, tako da probamo... Pošto je to, kako da kažem, on ima dosta filozofskih razmišljenja, ali to je sve da uđe u kontekst jednog osjećanja. Da. Pa onda kao... Njega osvojim, znaš. Kao, pa onda da razmišljam kao, da ovo, kad čitam tekst, da razmišljam kao, ja sad to čitam kao Romeo, ili kao, ja sad to čitam kao Joker, kao, jer to zaljubljen lud. Naprimjer.
tako malo, da, kao da, da malo... Da, možemo tako, da. Iz, pa porazmišljam kao kog hoću ja da... Sve mora biti vezano za Hamleta. Znači, kad igraš Jokera, Hamlet si, i kad igraš Romea, Hamlet si. Pa, samo to karakter. Kao da, da, dobro, da o tome razmišljaš, ali prosto, znaš, oni vuku neke svoje priče koje izlaze iz konteksta ovoga, ali nema veze, razumem. Način razmišljanja, znači, ili je kukavica, ono, coward, strah od nečega, to be or not to be, šta da radim, da li da uzmem to ili da radim to, deo, bežim, strah ga je, ili je snažan, baš me briga, to be or not to be, šta god da se desi, to ću raditi. Prosto mu nađi, ajde kažemo, ključ sa kojim ćemo ga polako otvarati po ostalim celinama, može? Da. Da bi mu dali, jer će se može desiti negde da bude jak, negde da bude slab, ali za sad, ajde mu nađemo jednu onako, ajde kažemo, generalno. Šunijati ili kao? Kom pravcu, jeste, ko je on? Ko je on? Tom trenutku, a onda ćemo u okviru toga nalaziti da bude hrabar kao kukavica i da bude ljut i zaljubljen i agresivan i tako dalje. Ali da vidimo prvo šta je. Hm? Ok, razmisli i čitaj, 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 čitaj i probaj da nađeš one misalne celine. Da. Da, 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 pa, da, da. Da ću da, pa to pročitam tekst i onda da vidim kako su druge ljudi dali ovo pašunlijet za tekst, pa onda da vidim ako mogu malo da... Možeš, ali imaš i misaone celine. Da li je bolje da idem tamo ili da ostanem ovde? Ili da spavam ili da... Razumeš? Da vidiš šta su sve prostori u kojima boravi u tom malom monologu. Ok? Važi. Kristina, Swedish one. Ono švatski. Da se situ da radi mrkret. A ja juste. Priča kuća tu. Ko je pisao taj tekst, se sećaš? Ja mislim, ko je bio ono, ne sećam se. Učekaj. Joyce Carol Oates. Oats, da, jeste. Dobro. Da uzmem niju ili ne? Ne. Bolje, pošto će ona vuče pažnju. Ali pokušaj da imaš odnos kao. Sad ćeš da gledaš dole na nas, jer deti ili kući je... Ja sam će gledam ovde. Da, ali probaj nekako da namisliš kameru da te imamo u svim kretnjima. Možeš slobodno da malo spustiš. Dobro. Dobro, a malo da, tako, a ti se izvuci tamo malo, da ulaziš, jer možeš, eto, odaci, ulaziš pravo. Eto. Varför sitter du här i mörkret? Sitter du och håller på mig? Jag sa ju åt dig att du inte skulle göra det. Har det hänt något? Jag pratar med dig. Svara. Jag har rätt att vara ute så länge jag vill. Hela natten om det är så. Jag är inte bara din förbannade morsa. Långt innan jag var din morsa var jag en kvinna. Jag var mig själv. Du vet ingenting om mig. Jag har ett eget liv. Jag vill ha ett eget liv. Jag ska få ett eget liv. Fattar du det? Han är inte som en andra. Det är han inte. Han är en bra människa. En anständig människa. Och han skulle aldrig kunna skapa mål av dig. Och du har inte rätt att göra så mot mig. Han är det bästa som har hänt mig. Och jag har rätt att vara lycklig. Nu går jag och läcker mig. Okej, Kristina. Eto, ako baš sam nešto razmišljala, ovo čovječe, mi imamo zapravo kao da se bavimo filmom.
jer imate zadati prostor u kojem treba da se krećete. Ajde ovako, dobit ćeš zadatak sledeći. Izaći ćeš iz dubine, a sam kompjuter će ti biti glava, kuce, objekta koje. Znači, šta je s tobom? Tako da ćeš uvek imati relaciju sa kamerom, razumeš? Umesto da je kuca tu, a ti tu, ti ćeš ulaziti ovde i imati odnos sa kucom, razumeš? Da probamo da vidimo šta se tu dešava. I pokušaj nekako da nam budeš u kadru, ako ih pomoš. Pa to kao publika da bude dete. Sad. Da, publika, kuća. Odnosno kamerica, nek bude konkretno, mislim kamera, kompjuter kojom se obraćaš. Da, tu si. Znači, šta je bilo? Pa ja imam, naravno, nemoj da te mi dekoncentrišamo, nađi neku tačku ovaj iznad, razumeš? Ali ne razumem, zašto to? Vidi, ja imam svoj život i onda se izvučeš, a probaj da se izvučeš tako da nam ostaneš u kadru, ja? That's the point. Ajde. Ovo je doduše snimak tako da te vidiš samo sebe, ali ovaj, ili probaj, što se mene tiče, skloni kameru ili nešto, da ako ne želiš sebe da gledaš. A ne, mi moramo da te gledamo, sorry. Mi moramo da te gledamo. Da, nadam se da možeš kako ga spustiš dole. Čekaj sekundi, ja vidim kako će to da izgleda. Smanjiš i spustiš, jer vi mene vidite. Da. E, pa super, eto, to ti je to. Vidi ja. See me? Yes, hello. Hello, hello, I'm on. To. Od ovde reknemo. Mhm. Ali možda da mi još malo oboriš, a ne? A? Da oboriš kamericu. A, neće se vidjeti. Okej, okay, super, može. Da, to. To. Mm. Ne vidiš je, jel? A? Ne vidiš nas. Ulaziš u mrak. Dobro. Samo vidim kompjuter. Mhm. Vad är det? Har Varför sitter du här i mörkret? Sitter och väntar på mig? Jag sa ju åt dig att ni inte skulle göra det. Men vad är det? Jag pratar med dig. Svara! Jag har rätt att vara ute så länge jag vill. Hela natten om det är så. Jag är inte bara din förbannade morsa. Långt innan jag var din morsa och jag är en kvinna. Jag var mig själv. Du vet ingenting om mig. Jag har ett eget liv. Jag vill ha ett eget liv. Och jag ska få ett eget liv. Fattar du det? Han är inte som många. Priđimo slobodno. Ha? Priđimo slobodno. Ali neće da udarim u... Sto. Ja, ali možda ga kao pomiluješ ili tako. Nije on takav. Razumeš, malo samo da se... Da imamo taj moment odlaska i dolaska. Znači, pa šta je s tobom? Šta se dešava? Vidi, ja nisam tvoja mama. Znači, samo da imaš taj mali... Znači, imamo tu malu promenicu koju hoćeš da se približiš, da se odvojiš i opet se približavaš, ok? Hm? Ajde. Znači, ajde, ja idem din muša. Gori si. Ja idem bar din förbannade muša. Långt innan jag var din morsa var jag en kvinna. Jag var mig själv. Du vet ingenting om mig. Jag har ett eget liv. Jag vill ha ett eget liv. Jag ska få ett eget liv. Fattar du det? Han är inte som de andra. Det är han inte. Han är en bra människa. En anständig människa. Och han skulle aldrig kunna skada någon av er. Och du har inte rätt att göra så mot mig. Han är det bästa som har hänt mig. Jag förtjänar att vara lycklig. Nu går jag och lägger mig. Mm-hmm. Dobre, super. To je mnogo bliže. Znači, zadržavamo iste odnose, iste radnje, isto sve. Iako je samo druga, kako ti kažem, nije ovako, nego je ovako.
Znaš, i naravno srazmerno sa prostorom u kojem smo. Znači, ne možeš sad da legneš dole, nego ćeš samo da priđeš, ono, znaš. A čekaj bre, ja nisam, ono, ne mogu ja to i to. Ali moraš da razumeš da je to tako i tako, ok? Ajmo još jedno. Nije dug, ono, baš hoću. Znači, hoću, ko je ona? Šta smo rekli? Ona je neka mama. Majka, da. Dete, kuca. Rekli smo prvo dete. Ajmo dete. Dete. Ali hoću malo da budete rez u odnosu na dete veći. Znači, slušaj bre, ja nisam tvoja majka. Malo da malo, opet da je malo uprostimo. Znaš, da ne bude uvijek pametna. E, jao, jao, jao. E, jao, jao, jao. E, jao, jao, jao. E, jao, jao, jao. Nego, slušaj, molim te, to je ono divna, divna. E, bre, nisam ja tvoja mama. Alo, bre, imam svoj život i tako dalje. Znaš, da imate promjene, pošto ima jasne tri promjene. Ulazi, ne vidi ga. Aha, vidi ga šta je. Aha, neću. Ok, hoću. Izađi. Mislim, vrlo su jasne promjene, razumeš? To smo jednom ono, ajde. Znači, probaj samo da imaš više promjena. Znači, kad kaže si, to sam ja, nemoj da me diraš. A kada si sa njom, slušaj bre, pa on je divan, on je to, on je, moraš da me razumeš. Znači, da imamo dve žene, uslovno rečeno, koje govore. Ok? Mm-hmm. Ajde. Men vad är det? Har det hänt något? Varför sitter du här i mörkret? Sitter du och väntar på mig? Jag säger åt dig att ni inte skulle göra det. Men vad är det? Jag pratar med dig. Svara! Jag har rätt att vara ute så länge jag vill. Hela natten om det är så. Jag är inte bara din förbannade morsa. Långt innan jag var din morsa var jag en kvinna. Jag var mig själv. Du vet ingenting om mig. Jag har ett eget liv. Jag vill ha ett eget liv. Och jag ska få ett eget liv. Fattar du det? Han är inte som de andra. Det är han inte. Han är en bra människa. En anständig människa. Och han skulle aldrig kunna skada någon av er. Och du har inte rätt att göra så mot mig. Han är det bästa som har hänt mig. Och jag förtjänar att vara lycklig. Nu går jag och lägger mig. Dobre, super, super. To je to. Znači, hoću da još malo radiš. Mhm. I hoću da, daj sebi vremena, nemoj da trčiš, e bre šta ti je čoveče, ja sam svoja žena. Znači, tu si, e volim te, ovo ono, šta se dešava s tobom? Ne reaguje. Ono čak ignoriše. Znači, daj vremena da bude promjena. Znači, jer nećeš, mnogo je malo vremena si dala da bi osjetili promjenu. Znači, čoveče, ono, alo bre, znaš, daj sebi vremena da razumeš da on ne prima, da bi mi razumeli da on ne prima. Slušaj bre, ja sam svoja žena bre, ja sam bre bila žena i pre tebe i posle tebe ću biti žena. Kako je to ponašanje? Razumeš? Opet je mama i opet joj daj malo vremena da je pogrešila. Znači, daj slobodno ima, da ima lepe pauzice tu kad ima promjene. Znaš, jer tišina je, on čuti, nema ona tako brze promjene. Ono, Okej, ajde razumem. Vidi, ja njega trebam i tako dalje. Jasno? Znači, daj vremena da vidimo da ti se desilo nešto i onda ide to nešto. Daj vremena da ti se desilo nešto i onda ide nešto. Okej? Okay? Super. Kraljević Marko. Vino pije Kraljević Marko sa staricom i Evrosimom majkom. A kad su se napojili vina,
majka Marku stade. Stade. Besediti, besediti, ne zoveš. Besediti. Stade besediti. Dobro. Olmo sinko, kraljeviću Marko, ostavi se sinko četovanja, jer zlo dobra neće da, jer zlo dobra neće donijeti. Nego uzmi sine, nego uzmi sine ralo i volove. Te ti idi. Te ti idi. I koja je reč? Ne znam, u neke doline, poljane, znam. Te ti i... Ček. A, već ti uzmi ralo i volve, pak ti ori brda i doline. Aha, bravo, da. Si be... Šijenicu, bijelicu, te ti hrani mene i sebe. Zabavio sam da kažem dijalekt za majkom. Okej. Okay. A ne vaze. Pa i... O... To je Marko, to je poslušao, Marko majku. Poslušao majku. To je Marko poslušao majku. On uzima ralo i volove. A ne, si brda i doline. A ne, a ne brda i doline. Ne, ne, a... Već onore, careve, drumove. Otud idu Turci janjičari. Oni nose tri tovara blaga. Pa govore kraljeviću Marko. Kraljeviću Marko. Da li tako? Ja, kraljeviću Marku, da. Njemu govore. More Marko! More Marko! Nori drumova! More Turci! Ne gasta oranja! More Marko! Nori drumova! More Turci! Ne gasta oranja! Pasa dos... A kada se Marko dosadilo, diže Marko ralo i volove, pa te gubi Turki janjičare. Ja, da, janjičare. Pa uzima tri tovara blaga. Odnese ih svojoj staroj majci. To sam tebe danas izorao. Pa mislim, jeste, ali nije. Dobro, dobro, super. Ajmo ovako. More Marko, pazi, oni dolaze na nekim kočijama ili već na čemu. More Marko, ne ori drumova. More Turci, ne gaste oranje. Znači, malo imamo poziciju da su ovi... Mislim, ne bukvalno, ali da imamo taj odnos, važi? Pa kao I... da više janičari su više ono strašne, ili? Da, da, oni su strašni, malo oni da se pravi... konjici i nešto. Ne. Malo kao da uglasom pravim njih malo više strašni. Da, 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 i strašni, da. A i od ozgo su. More Marko, mrva neka tamo. Nori drumova. More Turci, a o Marku iz ove perspektive glode gore. More Turci, ne gaste oranje. More Marko, nori drumova. Znaš, da. A ovo brzo pitan, šta su beše drumova? Drum je po put. A, put. Da. Ček. Znači, ovaj, malo mu rekli, idi ore i sej. I on kaže, oću. Ali Marko ne ore njive, nego drumove. Ovo je kaže, Marko ne ore drumova. More Turci ne gaste. Znači, ne da vam bude da prolazite. Znači, poenta je da ono, skloni se Marko s puta da prođemo. Ovo je kaže, nemojte. Zasijano, ne možete. On ih zapravo njih zaustavlja, razumiješ. To je onako baš jedna od lepa, lepa alegorija. Eto. E, dobro, Kristina, si radila Majku Jugovića? No. Jugović. Ok, dobro. Jer imamo još nešto. Skečevi možda? Jer imate to? Imam jedan što sam pomislila, ne? Ovo, pa mi, mogu ja to sam da prođem, ali Kristina, pa to dve osobe, pa Kristina možda ako će poslije. Da, to će biti jako čudno. Meni treba duša za jednu, ali to
Treba posle. Ajde. Pa, radno se. Neće moći danas, pošto moram da mu pošaljem snimak. A, okej, okej. Da vidi. Pa, možeš pošalj pro snap, malo mogu da... Za... Pa, može. Pa, opet ja ću, onako da meni klikova, ali kad završim, Kristina može slobodno da uđe, pa vidimo kako to može. Na engleskom ću. I'm going to need some help. Hey, can you hear me? Yeah, what is it? I need some help. I can't, I'm being close. Well, hurry up. Well, I can't find them. What do you mean you can't find them? I mean, I can't find them. There's only soup. What do you mean there's only soup? I mean, there's only soup. Well, go to the next aisle. All right. Okay. You don't have to shout at me. There's still more soup. What do you mean there's still more soup? I mean, there's still more soup. Go to the next aisle. There's still soup. Where are you right now? I'm at soup. What do you mean you're at soup? I mean, I'm at soup. What store are you in? I'm at the soup store. Why are you buying clothes in the soup store? Go to hell. Okay. Radio si tu nekad. Pa da, dobre, sad sam jeste setio. Da, dobro, ali moramo, moramo tempo. Što smo ono prethodno radili? Aha, ono sa onim istim... Za, znači isto, sve je cool, ideš u sup, ok, ješćeš supu. Da, idem na sup, ok, ješćeš supu. Idem na sup, dok ne dođe do ove, kako da kažemo, eskalacije, nerazumevanja. A, Kristina, hoćeš to da probam da radimo zajedno? Ako hoćeš, možeš ti da budeš osoba što zove, pa ću ja biti osoba u sup. Prodne. Pa i mogu isto. To je, uzimam skeču od jedan YouTube video, pa mogu isto da ti pošaljim ako hoćeš. Šalje, normalno. Šalji pa sljedeći put možda. Da. Pas. Da. Ajde, ovaj, dobro, onda, samo morate se dogovoriti koliko puta ćete biti sup. Da ne bude previše. Da. Evo, ne, dobro je, dobro. Pošaljim video. Sad ću da pošaljem video, da je način. Ej, dobro. Ok, Kristina, imaš ti nešto? Imam onu, što može i Dušan, ali to neki drugi put, pošto sad bit će komplikovno. Aha, ok. Kao intervju jedna pevačica, 17 godina. I ovaj dečko koja nju pita pitanja od 80-ih, kao što se radi, ona kao Ghostbusters, la la la. I ona kao nema pojma. I on sad kao neki intervju, ne znam ni ja šta je bilo. I on nju kao pita sve ova pitanja, oko 20 pitanja, ona nema pojma. I o čemu se radi, ništa. Poslao sam ti sad. Čekaj. Dobila sam, poslao ću. Dobro, a recimo je to neka naša priča ili ono, na engleskom? Na engleskom. Pa na engleskom to je. Evo, ovo nije ni skeč, nego je ovo pravi internet. Pa, to pravi, pa to ko... Onda pošalji Dušanu da on to malo pogleda. Ja zatvorim vrata sekund jedan. Ovi će sad... Nemojte mi praziti ovamo... E, da, pošto vidim da su se svi nešto podigli, ono. E, okej, dobro, onda društvo, ja mislim, mi smo ovdje onako malo onda priveli kraju, je li tako? To je što se imitacija tiče. Ja bih volila, Kristina, da radiš onu indijsku seriju, to ona mi je totalno dobra, znači malo da se podsjetiš. Mislim da možeš, Dušane, da zadržiš ono zadatak, ispit. Da. Samo da ga malo razradiš, onako što smo rekli. Znači da krene na kraju, cool. Razumeš da bi na kraju, ja nisam. Razumeš, to je to. Ok, dobro. Onda pošaljite jedno drugome, možete i na ovom Skype-u sada pošaljete te linkove, da svako pogleda ovaj po nešto. Što se mene tiče, možete vi malo da se vidite pre samog časa. Tako da, da.
Tako da pre samog časa da se vidite, pa definitivno malo prođite, da ne bude ovde. Mislim, ako stignete, naravno. Ako ne, onda ćemo neke improvizacije. Pa mislim da u Snapchatu ima to kao vidu sam to, ali tako naš, pa možemo možda to ja i Kristin da radimo neki put. To, znači možete ili pre časa u subotu ili ne znam neki dan, onda samo se čujete, Kristina, kad možemo, ne morate mnogo da odvojite vremena, ali čisto da malo pripremite, da opet da smo došli na časa da pojma nemam, ono, da smo opet, nego prosto da vidimo ovaj, da li će biti moguće. I da idemo na to onda da sledeće subote ovaj, budemo u lokalu. To je super, pa ko može, super, ko ne, radimo ovako. Meni je ovo okej. Okay. Ali mi je mnogo lakše da se vidimo ono 3D, ovaj, da ne kažem uživo. Eto tako. Dobro društvo, jer imate neka pitanja? Kad su tvoji ispiti, kad se oni, kad dobiješ rezultate? To me jako zanima. Moji? Ovo što si radila, da. Pa dobila sam rezultate, ali još uvijek niko nije ušao, nego ćemo sad, opet će nas zvati pa da opet radimo. A, dobro. Pa ćemo onda tek 1. jula znati da smo ušli, ne? Da, dobro, ali dobro je, znači, nisi eliminisana, to je važno, ne. Tako. Znači, pretpostavljam da je neko bio eliminisan ko nije bio baš dobar. Ja. Mo, verovatno, da. A čekaj, dobila sam dobila 16 poena od 20. Aha, okej. Okay, ja mislim da je dobro. Dobro, bravo, bravo. A to je iz kojih, to je ova Jerba ili gde si ona bila? Dandari, gde si bila u ovom školi? Viktor Dvaj. Ovaj, Uden, ne? Jola Plam. Jalapan, ok, super, super. Tu je 16. A šta je onda sljedeći krug? Sljedeći će biti isto. Isto, e, super. Nisam sigurna da će biti isti monolog ili će nam dati drugi. Ne znam još. A znači, bit će još, ali ne znam kako će vas, vjerojatno ćete im slati video ili nešto. Ja mislim. Da, da, da. Verovatno. Isto važi, znači čim nešto saznaš, šalji da ovaj radimo. Ali molim te, ministar ko mi radi, jer vidim da je bila mala pauzica, neće samo, mora malo da se radi. Viš kako je Duša malo radio i odmah se osjeti ono baš, baš dobar, dobar korak. Tako da samo nastavi, da bi nam ovaj milijer lepo lego, ministarka isto da se nastavi. Tri mesta prostakuša, to moraš da vidim, razumeš? I ovde da ima vreme da se pređe u ovom švedskom monologu. Kojem, čekaj bre, ja sam žena. I onda opet, ja pogrešila sam. Znaš, da imamo moment u kojem se ona prelomi da bude različita. Da ne bude, ojoj, razumeš? U tom smislu, moram da pratimo šta se desilo. Dobro, pevanje, to, rapsodiju malo pevuši tu i tamo, kad ti se, ono, kad te mrziš, ono, sve ostalo ti uzmeš rapsodiju. Ja te mrziš i pa. Ovaj, ok, onda smo se sve dogovorili, ako imate pitanja pišite, šaljite, jer šta mi je cilj, šta predlažete, šta da uradimo za kraj godine? Ja bih snimila i pustila na YouTube, što nemamo drugi sumling. Eto, a ovo ćemo zadržati kao jedan od mogućih snimaka, pa ćemo vidjeti na što liči, da li je upotrebljivo za bilo šta. Ok, ajde društvo. Ćao, pozdravite ukućane i vidimo se onda za nedelju dana. Ćao. Ćao.